Evo nas sa nekim ukrasima, odnosno ovo će tek biti ukrasi, jer pravimo nešto što se zove, pa na internetu ćete naći glittery jars, mi bismo to preveli kao šljokičave tegle, odnosno tegle pune onako sjajnih šljokica koje onda lepo se presijavaju i to dekorativno izgleda, a pravi se toliko lako da ne može biti jednostavnije. Uzmemo teglu, bilo koju staru ili flašu, šta god želite, stavimo u nju vodu koja bi trebalo da bude topla ka vruće. Zašto je bitno da bude vruća? Zato da bi se lepak koji ćemo sada staviti u nju rastopio. Stavljamo ovaj obični lepak. Evo, pogledajte za papir koji i deca koriste. Stavite ga slobodno. Tako, sada će se on tu rastvoriti malo. Odlično. I potom birate po vašoj volji kako želite da vam izgleda ova šljokičava tegla. Farbe za hranu. Mogu biti i neke sasvim druge. Izaberete boju, na primjer ja ću ovde da stavim da bude plavičasta farba. Tako. Kako ovo dobro izgleda, stvarno odlično. I stavit ću, na primjer, šljokice. Šljokice možete da nabavite gde god i nisu skupe. Stavimo unutra. Ja ovako otvaram na veliko da sipam. Šljokica što više. Tako. I slobodno stavite, neka ih ima. Odlično. Zatim zatvorimo našu teglu, promučkamo ove šljokice i ovo je, na primer, evo, ovakva tegla koja je vrlo dekorativna, lepa i možemo čak, samo dobro zatvorite, to je jako važno, i možemo čak da uzmemo telefon, sad lupam telefon, ne mora biti telefon, može biti bilo koji izvor svetlosti, napravite nekako da to bude kako treba. I onda stavite teglu na taj izvor svetlosti. Sad ne znam da li će ovo moći kamera da snimi, pošto imamo mnogo reflektora ovde u studiju, jer onda se još više vidi kako svetli ta naša tegla. Zgodno, zar ne? E, tako. To je to što se tiče naših šljokičavih tegli. A druga stvar koju možemo da uradimo takođe sa teglama, a izgleda lepo, to je za fotografiju, jedan ram u tegli. Kako to zvuči? Prvo ćemo uzeti teglu i ovu finu šmirglu. To nije ona gruba, nego fina šmirgla. Neki je zovu i vodena. Cijelu ćemo teglu njome ovako blago da išmirglamo kako bi se boja lakše uhvatila kasnije. Zatim, fotografiju koju hoćemo da stavimo i sečemo, na primer ovu ovde. I nju ću da stavim iznutra, recimo tu. I iste te, to jest malo manje veličine, mora da bude ovaj samolepljivi papir, kako bismo zaštitili jedinu površinu stvari koju nećemo ofarbati. Samo malo, ovako. Odlično. I sada ćemo uzeti i ovo isprskati sa farbom. Samo ću pre toga da izvadim sliku da ne isprskam i nju. I sada farbamo celu teglu i preko ovog papira koji smo stavili. I sad ne moram ja sve to do kraja da radim. Verujte, ovo vrlo brzo bude gotovo i brzo se isuši. Nakon što je suva, ona je, evo, ovakva. I pogledajte sada, tu je ispod ovo što smo bili, vidite, lepili pre, a sada ćemo, samo ću da stavim vam sliku kako biste videli rezultat. Da li sam je dobro namestila? Tu je. Evo je. Možda još bolje da sipam odmah unutra, bit će lepše onda kad se vidi. Sipaću nešto unutra što će držati tu sliku. Mogu i da je zalepim iznutra selotepom, što da ne. A mogu i da sipam neke žitarice, rižu, stavim vatu. Potpuno je sve jedno. Bitno je samo da nešto pričvrsti tu fotografiju iznutra. A i zbog drugih stvari, sad ćete vidjeti kasnije zbog kojih. Tako. I sada skinemo, evo ovako, ovu zaštitnu. Haha,
folio i pogledajte kako lepo izgleda. Tu nam je fotografija i sada u sve to možemo da zabodemo neke štapiće koji mogu biti kupovni, ali ove smo sami pravili. Jednostavno, tkanine, neke stare, starih majica, napravite srce, spojite, ušijete ovako po ivicama, napunite unutra vatu i sve to stavite na štapiće ove roštiljske i evo neki dugmić ili nešto. Vrlo se lako pravi, samo treba malo više vremena. I pogledajte kako ovo sve lepo izgleda, a ja ću ovde da dodam još ovih mrvica, to jest šljokica, da bi mi bilo još gušće. Tako. I oho. Tako. I sada imamo jednu teglu šljokičavu i imamo ove lepe ukrase sa slikom ovu teglu. Eto. Zar nije lepo?